Ovde u okviru školice futbala, u okviru Božićne škole, imamo i školu za golmane. Šta je ono što vi konkretno radite i kakva je atmosfera ovih dana? Pa da, upravo ste, evo, da bi ovu školu učinili još zanimljivijom. Znači, cilj nam je da i pored toga što se deca opredeljuju za, kako bi mi rekli, za fudbalera ili za igrače, cilj nam je da u suštini ne samo na nivou Pirota, nego na nivou cele Srbije malo bolje prikažemo i malo izreklamiramo taj posao golmana. Eto, to je neki moj cilj. Ja sam inače trener mlađe kategorije u samom fudbalskom klubu Radnički i mogu reći da postoji veliko interesovanje. Ovde smo, evo, i danas i juče. Juče je bilo njih 6 mališana, evo danas imamo još četvoricu više. Tako da, prezadovoljan sam, deca su stvarno zainteresovana i mogu reći, stvarno se ozbiljno radi. Znači, ovde nije klasično šutiranje na gol, znači imamo i vežbe koordinacije, imamo i naravno zagrevanje, stezanje i sve ono, i naravno imamo neke vežbe prilagođene za taj uzrast. Tako da, dok je ova božićna škola, vidit ćemo ko je od njih ovako malo talentovaniji. Evo, već spremamo pozive za registraciju i za legitimaciju za u sam klub. To znači da će oni posle ove, da kažemo, početne pripreme moći da nastave aktivno da treniraju i posle božićne škole. Tako je, upravo ste, mi ovde već radimo te neke prve korake. Sa ovim klincima koji su tek sada došli, neka moja strategija i takav je način razmišljenja da dovedem i budu sa njima momci koji rade već, sa kojima ja radim već 2 godine. Tako da vide i ono što ja pričam ovako teoretski, nešto i pokažemo ovako praktično, a i u isto vreme da vide, da kažem, neki način svoje starije kolege, da vide kako se to radi, i to je mnogo prihvatljivije za taj uzrast, što bi se reklo, brže kapiraju.